Gospodine Bečkoviću, da li ćete izaći na izbore u nedelju? Hoću. Za koga ćete glasati ako nije tajna? Pa smem da sakrijem. Ajde, pokušajte predavno, onda ne. Glasat ću za DSS i Dveri. Dobro. Pred ovim hramom sama vam reč Dveri govori za koga ću da glasam. Mislite da kada glasate za njih, to nije glas za Vučića? Da neće biti u koaliciji sa Vučićem? Nadam se da neće. Da li možete da procenite kome još ljudi mogu da daju glas, a da znaju da neće otići na neki način Vučiću? Opet onima kojima sam ja dao. A ima li još neko pored njih? Nećemo da rasipamo glasove. Dobro, je prelazi cenzus Saša Radulović i njegov pokret? On je vrlo simpatičan, jeste. Nisam ga se setio, ali mislim da se junački borio i da Kao Vučićev ne ministar? bi bilo isključeno da dođe. Kao Vučićev ministar ili bez toga? Pa što kaže, to je abolirao tu malu grešku. Ili mi Srbi kratko pamtimo? Jest. A Borko Stefanović, Levica Srbije? A dobro, on je suviše nov, tek je počeo. A i nije bio Vučićev ministar? Da, jest. Recite mi šta savjetujete mladim ljudima da izađu na izbore, da se bore protiv gospodara Srbije ili ne? Pa, kako god okrenu, oni će biti ključ za našu budućnost. Imamo divne mlade ljude koji su se nekako odvojili od svoje države i od svoje politike, vode svoju politiku i imaju svoje razloge, tako da se nadam da će doći do reči u sledećoj rundi. Šta kažete za vaše kolege, intelektualce, javne ličnosti koje su pozvale svoje glasače da daju glas Demokratskoj stranci Bojana Pajtića? A teško ljudi, kad ih neko nešto ljubazno zamole, odbijaju. Dakle, mislite pohvalno? Ne pridajem to nešto nekakvog značaja, nego kao čisto znak učtivosti. Da li mislite da će Srpska radikalna stranka biti zajedno sa Srpskom naprednom strankom? Ne bih se ništa začudio, zato što je Šešelj više jedan literarni lik. I kum je gospodara Vučića. Jeste. Hvala vam, gospodine. Hvala vam.